Pozdrav svima, evo nas ponovno u Profeksu. Danas smo domaćini jednoj posebnoj dami, TV licu već tri pune decenije, autorki mnogih emisija, jedan je domen informativno-politički, drugi je zabavni, a onda i urednici, jedan dug vremenski period na našoj nacionalnoj RTS televiziji. Nekom ko je praktično obeležio po mnogim nekim uzusima novinarstva jedan poseban pečat i kvalitet, dao mogućnost da u velikoj meri poimamo sa obe strane životne sudbine, kako s jedne strane ljudi koji su nam bili u politici i vlastima, tako i onim drugim koji su kreirali našu kulturu i obrazovanje. Sa nama je Olja Kovačević, moja drugarica. Zdravo, da to profesore. Tako kažem. Hoćemo li na ti? Ja sam uvek na vi kada vidim mikrofon, ali mi se toliko dugo znamo, to zavisi od domaćina. Ako domaćin kaže na ti, onda smo na ti. Hajmo onda. Dogovoreno. Hajmo danas. Kad smo raščitavali malo neku historiografiju i neke prve početke, ne tvoga posla, nego uopšte tvojih želja i namera, ni manje ni više student, ni meni nisi o tome puno pričala, želela si čak da studiraš medicinu. Profesore, meni je ovo potpuno nenormalna situacija. Je li? Da ti mene ispituješ, da si ti ulozi voditelja i novinara, ne ja. Je li tebi malo čudno to? Mogu da kažem da jeste. Zato što uglavnom sam ja tebe ispitivala. Kada sam gostovala na nekim televizijama, ja sam se pripremala tako što dođem kod tebe i onda kažem, dobro profesore, a šta se sad jede za to? Oljice, pobogu, nećeš jesti, krastavac ima velike molekule. Ja sećam, bila sam gost u emisiji kod Mire Bobić, onda ja tamo držim predavanje kako krastavac ima velike molekule, kako se sir ne jede da ne biste imali celulicu. I on je kao, kako ti to znaš? A ja u stvari čula, ti mi ispričao sve, ja tvoje znanje prenosila dalje. Mislim, profesor, ja to zaboravim posle. Mislim, ti to znaš trajno, tebi je to u engramima. Pa to odmorimo. Ali, da. Ali je meni uvek razgovor sa tobom i tvoje znanje bilo korisno. Ja sam to eksploatisala. U stvari, ja sam imala tu sposobnost da slušam ljude. I to je verovatno dar moj, da umem da razdvojim bitno od nebitnog. Vrlo često se nađem u životu u situacijama kada nas optereti nešto što je potpuno nebitno, prolazno. Mnoge neuroze kod ljudi nastaju upravo zbog toga što taj neki kvar u njihovom životu preokupira sve druge njihove potencijale, intelektualne, energetske, što bi ti rekao. Na neki način ih slomi ili odvede na stramputicu. Zbog toga to je kao u grčkoj mitologiji kada su psihi dali test, onu ogromnu količinu raznog zrnevlja da razdvaja, ovde ječam, ovde zob, ovde ne znam, pasulj, ovde ono, da razdvaja to zrnevlje, u stvari da uči da odvoji bitno od nebitnog. I ja sam u stvari iz tvojih priča kupila to znanje i naučila da ga interpretiram. Jer moj poziv podrazumeva da prevodim jezik stručnjaka na jezik plepsa. Da ne kažem mediokriteta. Mediokritet nije loša stvar, to znači prosečan. A mislim, prosečan građanin, prosečan stanovnik da može da razume. To je ono kada mi gledamo nešto na TV-u i slušamo nekog čoveka koji je pametan, onda moja baba kaže, ovo i ja mislim. I ona to misli, ali ona to ne ume da artikuliše i da objasni. Zbog toga u stvari postoje elita, postoje intelektualci, postoje ljudi od struke, a kod tebe je uvek bio to nerazumevanje šta si ti nama sve rekao. Ti si predugo bio profesor, sa stručnim izrazima, se sećaš? Pa onda je kažem, profesore, ja ne razumem šta to znači. Ajde profesore, prevedi kako si rekao to. To? Aha, znači to je to. E, u redu, onda da mogu ja da prevedem. Ali ipak godine medijskog iskustva i tvog su te dovele do toga da možeš da ljudima jednostavnim jezikom objasniš, zato što je to kvalitet više. To je naročito problem sa lekarima.
lekari ako ne govore latinske izraze dok razgovaramo. Oni smatraju da nisu dovoljno intelektualni i da ih u njihovoj lekarskoj zajednici neće dovoljno ceniti jer govore suviše prostim jezikom. I mi smo dugo, dugo kod lekara razbijali to da je njihova uloga da objasne što te ovdje boli, jeli? Šta te boli kada je bubreg boli, šta boli je. Da objasni to čovjeku, da može da razume, da može sutra kad ga nešto zaboli ukuca na YouTube i izađe mu ta bolest. Jel? Da. Da. Izvini što sam napravila ovu digresiju, bila mi je potrebno da objasnim koliko stvari ja tebe poštujem, ne smijem da govorim o nekim dubljim emocijama koje gajim za tebe, ali za tvoj rad, za profesuru, a pogotovo za praktičan rad, zato što sam i ja bila žrtva tvog praktičnog rada. E, tako, pa kad kažem dogodilo. Žrtva, kažem po znacima navoda. Pa dogodilo se to pre 20 godina. Pre 20 godina, da. Moglo bi ovo da ima neki svoj, malo i jedan preuzvišen čin, ovi momenti kad se mi sad sastajemo, jer praktično ja bih rekao baš te neke 2003. da tako smo je, se upoznali. Da smo se sreli. Da. Bilo je to, kako bi rekao, klik. Pogotovo što si relativno brzo i ovde došla kod nas. Imalo je to neku potrebu u meni, ne zbog neke preanalitike, da praktično od tebe saznam, znajući te već šta si sve prolazila na televizijama i da jednostavno malo porazgovaramo i onom delu koji se ticao tvog obrazovanja osnovnog. Verovatno taj deo uopšte svih socio pristupa za uopšte življenje u ovom društvu koje nosi heterogenost, malo veću raznolikost, šarolikost, šarenost, trebalo se snaći, struktuirati, staviti dobro u fioke sve, pa ovo tvoje razdvajanje dobrog od lošeg, odnosno bitnog od nebitnog, je, moram da ti kažem, i meni povremeno pomagalo kad smo komunicirali, a praktično smo se ovde upoznali tako što si ti ni manje ni više, morao sam da koristim kvačice, ne bi li uopšte započela da se baviš aktivnosti, sve je bilo teško. Pa pazi, ali ja sam bila sportista, mislim, da. ja sam se svim sportovima bavila. Mislim, i odbojku igrala, i košarku igrala, sve. Tako da ja, znaš i ti da sam ja sportski tip. Ali da. Sa godinama, vežbanje samo po sebi i ti, kako ti kažeš, vežbovne aktivnosti su za mene previše monotone. I tu nema kolektivnog sporta, nema nekog drugog izraza osim sprava, profesor, vežba i tako dalje. I to je meni uvijek bilo jako teško. Ali disciplina, u stvari volja. Volja je ono što je najvažnije. I druga stvar je poverenje. Poverenje u ljude i poverenje u autoritete. Ja sam imala tu privilegiju u svom poslu da upoznam mnogo ljudi i da znam koje ljude poštujem, kojima verujem. Retko kada se desi, naravno, da poverujete nekome kome ne treba da verujete, ali uspela sam, i to je najveće bogatstvo, da imam taj krug ljudi gde znam ko je stručnjak i autoritet u kojoj oblasti. I Duško Ilić jeste u stvari autoritet za to sve što se tiče tela, ishrane. I ja blanko dajem poverenje, slušam sve što mi kažu. I moraš priznati da sam ja zaista slušala, godinama slušala, vežbala, dok ljudi moji, ja stvarno nisam postala manekenka i dok ja nisam počela da maltretiram svoje drugarice, da im pokazujem svaki put one kad uđu ovaj mišić i onaj mišić i da li imam oblikus ili nemam oblikus, ja nisam ni znala šta je to oblikus. I one su rekle da sam duševno obolela od vežbi, od izgleda, od svih mišića koje mi je, kako je rekao... To je bio dobar tezak, kako je rekao profesor, preparirao. Tako da, taj period je zaista bio značajan. E sada, kada vremenom, naravno da se svi ulenjimo vremenom, ili, prosto mi je neverovatno, ja sam mislila s godinama da ću ja manje raditi. Ja sam imala taj utisak, 45, 50, pa onda posle manje radiš. Ja ne znam da li je to kod drugih ljudi tako, ali ja
što godine prolaze sve više i više radim. Ili je ono što je meni bilo lako sa 30 godina, teže sa 50. Ja sada kada se setim da sam u štiklama trčala od skupštine do politike, nosila kasetu, montirala, uradila izveštaj, pa onda opet sa kasetom trčala do skupštine, slušala, pravila izveštaj i sve to na štiklama danima provodila. Ja sad kad pomislim da uopšte na štiklama treba da pređem 100 metara, već onako ne osjećam se najbolje. Valjda, nešto pripada samo mladosti. Pa pripada mladosti, međutim, jedan detalj, pričali smo o njemu, dobar pečat vremena, tamo neka 48. 9. 50. godište, pa tamo do 70. i neko godišta, to su populacije ljudi, pričali smo na kratko, da su praktično najzdravije populacije. Zašto? Bukvalno jedan deo perioda življenja gde je gladovanje ili neka izvorna obična hrana, a onda dovoljno veliko ovo, klasično napolju vežbanje, elementarno, baš doprinosilo da se ljudi ni po čemu ne deformišu. I u tom smislu praktično, i, evo, ja sticam okolnosti, a i ti, pripadamo toj, tim generacijama gde praktično štikle nisu ometale, nisu deformisale ništa. I vrlo važan detalj jeste bio taj, hajde, umeđu vremenu nije se samo dogodilo da eto, ti si izašla na jednu naslovnu stranu u jednoj gospodstvenoj opciji, na jednom posebnom listu, je li tako? Pa šta, pa sad, kao, vidi profesor, ja nisam nikakva zečica, da se odmah razumemo. Ja sam naslovna strana prvog broja Playboya u Srbiji i Crnoj Gori. Da. A zečice su one unutra. Tako. I ja sam prva koja je na naslovnoj strani kod Hugh Hefnera visila na zidu, a da nisam bila obnažena na naslovnoj strani. To je bio moj uslov i to je uopšte bilo jedan neobičan sticaj okolnosti. 2003. godine bila izborna kampanja. I onda je urednik Playboya tadašnji prvi tražio neku ženu koja je u vezi sa politikom. I sad među političarkama mnogo je, ne znam, bilo je tamo raznih žena političarka, nisu odgovarale po izgledu i ja sam nekako bila ta spona sa politikom. I, ali pa ja sam tada imala već 36 godina. Ja se nisam zikala sa 20 godina. Tako da, to je bilo neko posebno iskustvo i samo zato što je to prva naslovna strana, ja sam to prihvatila. Da, da. Ne znam da li se sećaš. Sad ću te podsjetim nešto. Bila ti je neka emisija i tamo si izašla iz konteksta uopšte političkih tema. Bilo je neki mini break u tom smeru, možda jedan u dve godine. Dobro, ja sam to radila, da. Jeste, preseke neke, malo tematiku da izmeniš. Profo, šta je za tebe neka izuzetna lepota? Asocirajući malo i na telesnu i svaku drugu, ja sam ti rekao skrivena. Da, da, to skrivena do koje niko ne može da dopre. Eto, tako da malo može da ponesi ova prva stranica Playboya, s jedne strane dostojanstven prvi pogled, a onda nadalje. Ja se sjećam koliko sam ja te ljude maltretirala za to prvu naslovnu, zato što je to bio priličan lom. Ja sam tada radila na Pinku, ja sam tada vodila Klopku, koja je tad bila najgledanija emisija. I ja kad sam pitala da li da se slika moje prijatelje, sve svi su bili kao, aha, ali moj najbolji prijatelj Zoran Marković je rekao, pa naravno, to je prva strana, kod tebe je uvek najvažnije da ima nešto istorijsko. I onda sam ja njih mučila, sećam se da prvo me slikao neki Italijan nešto, pa se te slike meni uopšte nisu dopale i onda se ja vozim s drugaricom po gradu, a sad svuda su bilbordi, kampanja je. I ja sad idem i kažem, kakve su mi slike, vidiš da je Vladan Batić lepši od mene, a ona viče, a nije, i onda me tako teše. I, i onda smo imali ponovno snimanje, pa onda, ne znam, da se ne vidi ovo, da se ne vidi ovo, mislim, prosto mi je bilo žao, Artur Demik je tada bio urednik Playboy, ali zaista su mi izašli u susret. Izvini, ali ja sam baš želeo to da kažem iz jednog drugog ugla. U suštini ti si provela jedan duži vremenski period, znaš da smo pričali o tome kad si ulazila povremeno malo u neke lokalne zamore zbog jako puno posla i povremenog dolaska i ovde,
gde čovek praktično postaje malo inertan za ozbiljnu aktivnost. Promeniti nekog, prestrukturirati, restrukturirati, lepo mu mi to šalimo se, kažemo, napraviti i strukturu i teksturu, onaj oblik. Je praktično kako ti nešto... kažeš meni, dođi ovako, daj ovako. Ovako, ja dođem, sedi i sad kaže profesor, Oljice, jelo se malo špagetica. Ja kažem, pa kako znaš da sam jela testeninu? I sad ti meni objašnjavaš, ne znam, struktura ova. Ta tvoja magija je meni uvek bila fascinantna. I onda ja to idem s njima prepričavam. Znate da mi profa ovde preko kože ustanovio da sam jela stvarno, jesam preterivala tih dana u testeninama. Da, ali ja sam teo baš da naglasim da praktično evo danas i tvoje koleginice, a onda uopšte ljudi koji... puno vremena provodimo svi u sedenju, puno menjamo se jako brzo i to je bio pečat vremena u kome jedno je bilo da se promeni unutarnja čvrstina tela, drugo je oblik. A ja to sve govorim zbog toga što danas ljudi mašu, jeli, po Hollywoodu i raznim drugim pozicijama, praktično nekom preuzvišenim oblikom i telesnošću, a zapravo ja sam... Znaš koliko puta pričao sa tobom na tu temu da praktično intelektualnost prevashodno determiniše sve. Da dođe čovek u situaciju da nijednog trenutka nema nikakvih problema i nekih barijera energetskih. I na tu temu, da li si, kako je bilo u tvom nekom periodu, pogotovo posle kada si praktično posle Pinka, ti si otišla na BK. Ja sam prvo radila na televiziji Politika. Da. Ja sam počela, ukratko počela sam u Ninu da radim, ja sam završila sociologiju na Filozofskom fakultetu, pevala paralelno u Krsmancu, obilazila svet, dok se to moglo, dok nisu uveli sankcije, ja sam bila sopran, mezzosopran. Tako da ja i dan danas znam na pamet mnogo tih dela, devetu Beethovenovu, Karmenu Buranu, sve znam na pamet, zato što nas Darinka Matić-Marović je kao amatere učila na pamet da sve pevamo, iako smo bili obučeni sa nota, sa lista da čitamo. I ja danas na nemačkom znam, sećam se, jednom bio neki ambasador nemački koji se pravio važan. Pa sam ga ja pitala nešto koju knjigu voli srpsku, on nije znao ni jednu, pa sam rekla pa to stvarno nije u redu, ja znam da pevam devetu Beethovenu na nemačkom, a jednu srpsku knjigu niste pročitali. I tako da, moj prvi angažman je bio u Ninu i moj prvi urednik, Ljuba Stojić, to je voljeni urednik, i televizija Politika od 93. mene Aleksandar Tijanić primio, u komisiji su bili Bogdan Tirnanić, Aleksandar Tijanić i još jedan, zaboravila sam ko, malo li je. Tako da sam ja vrlo brzo postala i reporter i izveštač, ubrzo izveštač iz Skupštine jedne i Skupštine druge, tako da još dok smo bili zajednička država, pa sam pokrenula sa prvom autorskom emisijom, pa sam posle tog šovu počela da radim Večera slobodno, to je bila prva emisija tog tipa, gde sam imala sagovornike, publiku. Imala sam jednog zanimljivog producenta, ja dođem, nema publike. Ja pitam, gde je publika? Kaže, ne znam, otišli svi na utakmicu, igra Partizan. Ja kažem, čoveče, pa prazne stolice okolo stoje, pa pedo, pa šta je? Pa nema veze, kaže, nema veze. A i pokvario mi se auspuh. Možda mi pustiš neku reklamu da popravim kola. E, tako je to izgledalo 90-ih. I nesreća je bila što moja prva plata, kada sam kao, eto, završila fakultet, sve kako treba, je bila 2 marke. I mi smo, u stvari, mi smo u preteška vremena živjeli, ja mislim, tih 30 godina mog novinarstva, sve je nekako preteško i nenormalno. Šta smo sve morali da radimo i šta smo sve morali da preživimo i koliko demonstracije od 90-ih smo mi obijali kao novinari, puštali nas, nisu nas puštali, onako baš neko turobno vreme, ali to je vreme naše mladosti. I onda opet imaš neki sentiment prema tome, jer šta je najlepše u životu, mislim, mladost. Od 2000-te sam radila na Pinku, radila sam kao urednik vesti i postavljali smo taj informativni program, Tanja Jordović tada i ja, i krenula sam emisiju Klopka. I to je
krenulo, onda sam napravila transfer na BK televiziju, onda se pisalo o tome, zato što je to bio tada prvi transfer, da je ono, jeli Bože moj, prenosiš emisiju, prelaziš, dobijaš tamo, ne znam šta sve ne, i onda je tu počela mržnja, jer Bože moj, sad ti si dobila stan, dobila si kola, dobila si, a u stvari najvažnije što sam ja dobila tim transferom je bilo 3% od marketinga, 5% od marketinga, sam tražila 3 i dobila sam 5. Ja profesor da sam imala 5% od marketinga i svojih emisija. Ja bi vjerojatno danas u nekoj vili sa bazenom negde daleko ležala i uživala. Ali eto, kratko je potrajao taj angažman, su ugasili BK televiziju i onda posle BK televizije 2006. sam Tijanić me pozvao i prešao sam na RTS i pravio konferenciju za novinare zbog mog dolaska. To mi je bilo onako, je li važno, on to nikad nije radio. I onda sam napravila emisiju Oko, koja je bila u 5 najgledanijih emisija u Srbiji. Da, sećamo se toga. I to vidite po mojim inicijalima. Ja sam u svoje emisije ubacivala Ok, Klopka, Oko. I onda kad sam htjela da radim sljedeću, tamo se zove Kovačnice, Tijanić me provalio, rekao ne može, zvaći se da možda ne. Ja kažem kako, da možda ne, čoveče, šta ti znači da možda ne, nemoj, molim te, može. A ja hoću Ok da ubacim u to sve. 6 mjeseci me maltretirao i rekao, vidi, bit će li da možda ne ili neće biti. I rekao, pa što nisi rekao odmah, pa to je najbolje ime koje sam ja čula, pa ja ništa bolje nisam čula od tog naziva. I tako sam počela da radim tu emisiju koja je imala istraživanje. Da. Bila je posebna, evo ja mogu da kažem kao neko koje... Do pre 4 godine sam je radila, da. Sjajna emisija, ali sad jedno je da ja to hvalim, a drugo je da praktično... dug period poklopila si mnogo tema, mnogo životnih tema. Znaš šta mi je još zanimljivo? Šta mi se dešava? Dešava mi se da mi prilaze ljudi da mi kažu ja, Olja, zdravo, ja sam prvi put na televiziji bila kod tebe. Tipa Jorgovanka Tabaković, Slavica Đukić-Dejanović, sve. Prvi put smo se pojavili na televiziji kod tebe. I ja kao baš super. A onda sretnem neke ljude na ulici, te ljude više niko ne zna, samo se ja sećam njihovog imena. I samo ja znam da je taj čovjek bio ministar. Ja mislim da je njegova porodica zna i ja znam. Evo sad kad vam kaže 5 imena, vi nećete imati pojma da su ikada ti ljudi bili ministri. Ali su bili u mojoj emisiji. A onda, u tim svojim emisijama nekada, mene su često optuživali da prekidam sagovornike, da sam drska, da... A u stvari ja sam gubila strpljenje kada čujem da neko mi troši vreme uzalud. Unutarno, priča ni o čemu, neće da kaže ništa. I onda sam ja tu, to ja iz perspektive, ovako kad mi razgovaramo, mi ne osjećamo, ja to vidim na ekranu, da je nepristojno nekoga kome ste vi domaćin, jeli, prekidati sve. Ali ja sam toliko dugo radila i naslušala sam se svega. I neke stvari zaista ne mogu da slušam, ne mogu da neistine da slušam, ne mogu da slušam ta izbjegavanja, paušalnosti neke. A bilo je perioda kada sam bila jako blagonaklona prema nekim ljudima. Pa se sećam da mi je bio jedan socijalista prvi put u emisiji 90. neke godine su mi, kako se ono kaže, poslali nekog klinca i ja rekla, aman ljudi, nemojte stalno kod mene da se uče, pa ne mogu da, mislim, može neko koji Iole poznaje. I sa meni ga je bilo nešto žao, neću da kažem o kome se radi, reći ću tebi posle emisije, mada bi zaslužio da kažem o kome se radi. I ja vidim da on ne zna. Ja kažem, vidi ovako, ajde ti nauči 7 sekretara s koje. Jer ti ovo što budeš pričao u emisiju, ti pojma nemaš. Nego na kraju, kad ja budem tebe u šaljivim pitanjima pitala, a vi, gospodine, ste socijalista, vi ni ne znate 7 sekretara s koje. I on to nauči, dođe to pitanje, na kraju celu emisiju, ono nešto, ovamo, onamo, ništa, nebitno. Kažem, a vi mladi socijalista, vi? Pa vi ni ne znate ni 7 sekretara s koje. I on krene kao iz topa. Paja Marganović, Zlatko Šnajder, Mija Orešković, sve. I 7 komada, sve aplauz, publika, svi, o car. Razumeš? To je pitanje utiska. Televizija je utisak. Niko nije više se sećao da on pojma nije imao u toj emisiji, ni o čemu, to je onaj mali što je znao svih 7 sekretara s koja, ko sad 7 sekretara s koja zna, ja? To je kao jedan Crnogorac što mi je bio koji, ja mislim da je rekao samo dobroveče i ništa drugo nije rekao, ali 3 pitanja koje sam na kraju mu postavila, ja sam mu rekla šta i da odgovori. Ja vas pitam to, a vi odgovorite to. I on odgovori onako kao duhovit i sad meni posle kažu, jel vidiš da je ovaj lik super, svi kako je duhovit.
Ja kao prevrnem očima, to jeste duhoviti, rekla sam mu i pitanja i odgovor. Ali dobro, to znamo ti i ja, ali auditorijum ne zna. Tako da, i druga stvar, mnogo je ljudi koji su bili u publici, jer ja sam uvijek željela publiku, i to sam željela publiku koja nije plaćena publika, nego meni su dolazili studenti. Ja sam imala organizacije studentske na raznim fakultetima. Stevo Žigon u emisiji Pola teološkog fakulteta, sa njim se raspravlja o Bogu. On govori da se u ime Boga ubilo, pobilo više ljudi nego u bilo čije ime, a oni skaču na njega. Postavljaju mu pitanja, provociraju. I ja sam uvek to voljela i sad mnogo je mojih kolega danas koji rade po drugim medijima ili rade na RTS-u koji kažu ja sam bio kod tebe u publici kao student fakulteta političkih nauka ili filozofskog fakulteta. I to mi je lepo. Jedno je da čovjek kaže izdržala si, na masu detalja vezanih za uopšte moment da ne izgubiš vreme u svojim emisijama, nego da tematiku iscrpiš i isfiltriraš do kraja. Zato su stalno morali biti neki kvalitetni sagovornici, bilo je to, kako kažeš, šaroliku, ali uglavnom tako da si ti ta koja si, ajmo da kažemo, ipak kreirala mnoge detalje da se mnogo što je moguće više sazna u informativnom kontekstu, ali u jednom momentu, ni manje ni više, ne znam da li se sećaš, odlazimo na taš, neko gluvo doba, i prvi put se raspravlja da li da odeš i da počneš da se baviš zabavnim programom i zabavnim i sportskim. Sećaš li se toga? Pa znam, zato što, mislim, neka vremena su, kako da vam kažem, kad ne možete budete gospodari, kada nailazite na more prepreka, kad vam neki drugi ljudi određuju šta, ko može da dođe, ne može, kada stalno morate neku saglasnost nekih PR službi da tražite, ja vas zovem, a oni kažu, ja neće profesor Ilić, nego doći će vam tamo nekom, razumeš? I onda je to strašno počelo da me opterećuje. Ja sam dobila samo ponudu tada od direktora Bujoševića da budem urednica zabavnog programa. I to je za mene bilo onako iznenađujuće, ali pošto se ja u stvari televizijom bavim pre svega, jer ja sam i taj moj format želela da bude infotainment, da to bude zabavno, da to bude ne BBC-evski, ja ne volim standard BBC-a, ja volim standard američkih televizija. Znači da to bude, da to bude snažno, da to bude zanimljivo, uzbudljivo i to mi je nekako bio imperativ. I onda sam ja želeo tih političkih emisija da napravim nešto što je zanimljivo ljudima. Odatle i ta publika, odatle i ta reakcija, odatle i to. Ja sam imala nekoliko gafova, mislim, jednom bio Velja Ilić u emisiji pričao nekom kučetu koje ga vuklo za nogavicu. Ja sam se toliko nepristojno smejala. Mislim, to je, ja da sam urednik bila, ja bi sebe suspendovala. Ali ljudi moji, ja sam dobila, znate ono, kad dobijete napad smeha i gotovo je. Ja sam dobila napad smeha i ćao, završena je priča. Ja sam se smejala toliko da je meni neprijatno bilo posle kada sam gledala, ali to se dešava. Odjednom se pojavi kuče. Ja sam imala ono da se obrazovci svađaju sa gejevima u publici, pa bude zanimljivija emisija i rasprava među njima nego među sagovornicima. Onda su sagovornici buvali, mi nismo da govorili u redu, nema veze, ovo je dobro. Ja, ovo je dobro. Kaži, šta si imao da kažeš? Ja? Tako da, ta vrsta uzbuđenja je mene držala. E, to što se tiče zabavnog programa, to je u stvari koliko poznate i volite televiziju. Ja sam se nagledala formata raznih, ja gledam televiziju od ujutru do uveče, ja sam od onih što gleda sve živo. Ja znam i ko je pobedio u ovim reality programima i ko se s kim zabavljao tamo, mislim. Zato što to pratim, ne uživam u svemu, ali imam informacije. Ja recimo gledam pesmu Eurovizije u Moldaviji, redovno njihovo takmičenje. Zato što postoji jedan Tudor koji ima 70 godina, koji se svake godine prijavljuje za pesmu Eurovizije u Moldaviji. Ja se gledam Tudora, mala bina i Tudor u odelu, jedan čovek stari i sve, ja kažem da, evo ga Tudor ove godine. I gledam ove godine, nema Tudora.
Nema Tudora, ne znam šta se desilo sa Tudorom, zato što ja sad ovo ti kao ilustraciju govorim šta sve ja pratim i šta sve ja volim u stvari da gledam. E pa sad to moje interesovanje i poznavanje televizije, poznavanje procesa proizvodnje na televiziji koji je komplikovan i skup, profesore. Skup, to nije jedna scena, mnogo košta. To sve na toj sceni, šta sve postoji da bi se samo montiralo i postavilo, a gde je kreativni deo svega toga. Tako da sve novogodišnje programe, mnogo tih formata su moji autorski formati, mnogo novogodišnjih programa, nekih emisija koje smo postavljali i radili. I meni je drago što sam ja u tom zabavnom programu okupila taj tim ljudi, upoznala ljude jedne s drugima i mi smo napravili neku zdravu atmosferu da ljudi vole da dolaze na posao. Ja sam imao priliku skoro baš da budem gost i... Da, u jednom dobrom danu, ja sam to, da, da. I osjeća se jedna naprosto želja da sa sagovornicima se postigne što je više, ne da bude naravno, to samo da. Jedna zabavna... A ja sam očekivala da ćete natjerati da skijaš na vodi. Nije valjda. Ja, majke, pa mislim, pa profesor Ilić, on zna sve. Neka od narednih emisija svašta možemo da napravimo praktično. Na tu temu baš sam i želeo da te upitam kako sad posle ovoliko vremena jednostavno došlo se u situaciju da se puno toga uradilo, kako ćeš da čuvaš svoju energiju nadalje. E, vidi, sada se nadam da ću imati malo više vremena, meni ste kao mandat, nisam više glavna i odgovorna urednica, ja sam sad za specijalne projekte, to je još gore, profesore, ali nadam se da ću imati malo više vremena i da ću doći kod tebe, kako zove, restrukturiranje, i samo kada pomislim kako je to naporno i teško, meni već onako malo ja sam imao priliku da sad ovih dana pričajući baš ovde ispred tebe bio naš glumac Petar Benčina, pa smo se malo dotakli raznih glumaca, zato što eto svi mogu u manjoj ili većoj meri da ih vide na društvenim mrežama, a sve sa asocijacijom koliko zapravo netretiranje ljudskog tela hoće da ostavi pa jedan trag, čak nekad preko noći. 8 godina sam sedela u stolici po 10 sati dnevno. I velika bukvalno stvar. Sedim ili do studija. I to je meni počelo da smeta. Pa vi, kada čitate ove knjige, pa kad vidite, ne znam, Freud mora da ima večernju šetnju od 2 sata po šumi u Beču, mora. Znači, svi imaju neku fizičku aktivnost. Znači, ne mora sad nas praviti da se kod profesora vežba, ali ta fizička aktivnost, šta god i kako god bilo, to je u stvari neophodno da bi se, profesore, šta? Održala biološka, produžila biološka mladost. Jesmo pravo? Tako je. Ja očekujem da ćemo u periodu koji dolazi malo više vremena provesti ovde zajedno, a u tom smislu da jedno je da ti stvoriš jedan ambijent prvo jednog energizovanja koje, moram da ti kažem, ovih 20 godina je ovako prošlo, posle one injekcije, da je tako nazovem, jedne velike promene i onda jednog dugog tvog održavanja, ti si jedna od retkih, mi to zovemo konstitucionalne tipologije, ima ih preko 200. I postoje tipovi koji se preko noći deformišu. I postoje tipovi koji se relativno teško deformišu, ti pripadaš ovim drugim. Ali brzo reagujem na vežbovne procedure. I zamisli tu sreću, zamisli taj čin koji praktično ti daje za pravo da eto, brzo dođeš do svog. Moram da kažem, zato što u praksi ovde imali smo i tvojih kolega i raznih drugih koji pripadaju tebe licima, iz nekih drugih oblasti angažovanja, koji praktično su mučili veliku muku da, znači nisu imali ovu mogućnost da brzo reaguju na trenažni proces. Dobro, profesore, shvatila sam šta si mi rekao, da. I to poslušat ću te, zato što, profesore, ja ne samo što tebe poštujem, ja se tebe bojim. Šta da promenim na tu temu? Ne, pa to je ono, mislim, ja kad nekome želim da kažem nešto lepo, onda tako nešto kažem. Znači, profesor kad mi kaže, to je tako, pa koliko puta te zovem kad mi ono boli uvo, pa pitam, izvini profesora, šta mi se desilo sada? Ništa ti se nije desilo.
ti deluješ sa svojim autoritetom umirujuće i u nekim kriznim situacijama. Tako da to je meni u životu važno. Hvala ti. Jer u stvari šta je najvažnije? Najvažnije je u stvari da imamo ljude. Nagledala sam se ljudi koji su bili bogataši i ostali su bez prebijene pare. Nagledala sam se ljudi koji su bili moćni i uticajni, koji su potpuno postali irelevantni, nebitni, nekima za sprdnju. I to je ono što su uvek govorili. Ono što znaš i ono što imaš kao znanje i obrazovanje je tvoje bogatstvo, a druga stvar je ljudi koje poznaješ, koje voliš, jer je najveća privilegija u životu živeti u društvu istomišljenika i ljudi koji su na tvojim intelektualnim frekvencijama. I kada ti imaš nekoliko takvih ljudi, ti si u stvari srećan čovjek. Imaš sa kim da razgovaraš, imaš sa kim da raspravljaš, imaš ko će da ti protivreči, imaš od koga šta da naučiš, ko će da te uputi i ne osjećaš se usamljeno. Jer u stvari to osjećanje da si sam, vrlo često se ljudi sami osjećaju u klubu gde imaju stotine ljudi oko sebe, a u stvari kada u životu imaš ljude sa kojima možeš da podeliš svoju dilemu i da znaš da će oni pametno sa tobom da razgovaraju o tome, i u stvari ono što ti daje spokoj, ono što te umiruje. I ja se sjećam koliko sam u životu se oslanjala, ja zaista imam prijatelje, i koliko puta i kada ste se nalazili u krizi, kada prorade vaše neuroze, a svi se nosimo sa svojim neurozama. Čitala sam baš sada na odmoru o Freudovom životu. Znači, nije mi bilo dobro, nemojte nikada na letovanju da čitate nešto što se tiče takvih bolesti, da ne kažem bolešćina koje je lečio, onda noću ne mogu da spavam zbog neuroza drugih ljudi. Kada ti ljudi vam pomognu da vam kažu imaš svoje stubove na kojima se držiš i nosiš, a profesor Ilić je jedan od tih ljudi koji može da vam da vas umiri na taj način, da vam pomogne, to je u stvari najveće bogatstvo. Sve drugo je zadovoljstvo. Ono kao, imate para, super, baš je to lepo, jel? I onda koliko puta se podsmevate nekome koji ima novca. Koliko puta se podsmevamo nekim Skorojevićima koji su tako nesrećni s tim novcem, ili neki ljudi koji su tako srećni zato što su pametni, zato što znaju šta će sa tim da urade. Taj osjećaj kolektivno neodgovornog je nešto što mene deprimira. Osjećaj prema neodgovornost prema nečemu što je zajedničko. Zato što zatvaranje ljudi u svoja četiri zida i da je sve izvan toga nebitno je nešto što je zastrašujuće meni kao sociologu u ovakvom društvu i ovakvim društvima. To da izvan tvojih vrata nije važno da li neko nekog bije, da li je đubre ispred kuće, ja sad ovo banalizujem, da li je neko u nevolji, a to te se ne tiče, da li je taj park zarastao u, ne znam, šipražje nešto i to te se ne tiče. To je u stvari poražavajuće. Nekad su ljudi sadili cveće ispred svojih zgrada, a danas ih ne zanima šta se nalazi okolo njihovih vrata. To je crveni alarm. To je da se zapitamo kakvi smo i u kom pravcu ide društvo u kome mi živimo i da li želimo, da li smo srećni u takvom okruženju. Apropo jednog detalja, jednom si mi rekla, malo isto i malo veze sa svim ovim što si sada rekla i pripada tako nekim vrednostima koje mogu da nose neku materijalnu notu, pa se ispostavi da one vrlo često proklizaju. Pa si mi rekla, slušaj, imati je umeti. I to je bila jedno prepričavanje nečeg što su i neki drugi ranije rekli,
Ima tome već kad smo na tu temu pričali, a samo zbog toga što se umeđu vremena dogodilo još nekoliko potvrda, baš se sećam nekih tvojih projekata koji su lepo uspeli. U mom poslu ovde, isto tako, europejski, što bi reklo, evropejski su se neke stvari dogodile, takođe i mnogi detalji koji pripadaju medicinskim oblastima su došli na svoje, da praktično ovo je moja oblast neuromehaničke osnove pokreta i biomehanika, motorna kontrola, imaju sve više jedan dobar značaj, jer imati u opciji i biti prepoznat, a pritom, malo pre si pomenula, zadržati neke kulturne norme, kao da se nalazimo u sred Francuske negde, u nekoj od poznatih parijskih ulica, gde je sve uredno, a opet s druge strane to nije refleksija samo urednosti, nego sveukupne snage obrazovanja, kulture i ostalog. Praktično, mnoge si nam stvari kroz godine donela ovde i praktično ih filtrirala i imala dobar kritički pristup da se menjamo. Na tu temu ja samo zadržao bih ove moje note življenja i moj posao da pomognemo ljudima da budu zdraviji, da. A ti se potrudi u ovom periodu. Ako su ljudi zdraviji, ja mislim, znaš kako su ono govorili uvek, u zdravom telu, zdrav je duh. Nema, mislim, neminovno je to povezano jedno sa drugim. Zdravi ljudi će i pomoći drugom čoveku, zdravi ljudi će umeti da cene što drugi ljudi naprave. Ja ne mogu da podnesem kada dođem kući, kada mi je cela ulica, cela zgrada išarana nekim nebuloznim slovima po zgradama, po nekom prljavu. Ja to ne mogu da razumem. Ja to ne mogu da razumem. Zašto mi to radimo sebi? Kakvi su to porivi? Ja razumem mladost. Mladost mora da ima svoj ventil, mladost mora da bude, ali ajde, budite malo kreativniji. Da, mladost, ali setih se, ne zato što mi je palo sad na pamet, nego ima malo veze sa načinom i tvojim pristupom i do sad u poslu. Malo, pa je praktično bila neka retro tema da bi se mladost podigla na viši nivo. A onda su bili razne emisije, omaži raznim našim velikanima, sve dok se nije dogodilo u jednom momentu da se ispred televizije podigla i bista Mići Orlović. Da, i taj ceo projekat, sećam se kad si radila, bio je izuzetan. Jedno je da, ne znam... Kompanija svi... Prizma je napravila spomenik, a mi smo postavili, naravno, Mića Orlović je čovek koji je izgovorio prvo dobroveče 58. godine. Tada televizija Beograd krenula sa emitovanjem, to je velika, velika stvar, nismo mnogo zaostajali za svetom tada. Tada su ti ljudi, ti komunisti, ili kako god se zvali, su napravili tu televiziju u kojoj mi danas u tim studijima snimamo. Znači, kada vidite za to vreme kako su oni gradili studija, depoje i ostalo, to je fenomenalno, to ja pretpostavljam da danas mi ne bismo tako radili, koliko se tome ozbiljno pristupalo. Ja imam poštovanje, kultura sećanja u našoj zemlji je nešto što je veoma upitno. Generacija polazi od toga da je sve krenulo sa njima. I mi smo najvažniji na svetu i ništa nas ne zanima, a istorija je jako važna stvar. Ne govore bez veze da je istorija učiteljica života i da ono što ne zna što ti se ponavlja. Truman je rekao jednom prilikom, jedina novost na svetu je istorija koju ne znaš. Sve će se dogoditi onima koji ne pamte. Pa ima i u pesmi u Azdinoj, ko ne pamti iznova proživljava. Odnos prema bivšem u stvari govori ko si. To je ono kao odnos prema slabijem. Ne siliš se nad slabijim, nego nad jačim. Jeli, kako kaže, razgrne slabe i sam stane pred barabe. A mi ovde svedočimo o tome kako se vrlo često iživljava nad slabijima. Jedno društvo, stepen njegovog razvoja i humanosti se meri po tome koliko štitiš slabije. Nemoćne, slabije i drugačije.
biti drugačiji je jako teško za tu osobu, na bilo koji način drugačiji. Da li u potrebama, da li u orijentaciji, da li u bilo čemu, je teško. Kinsey je govorio da je čovjek u stanju da se odrekne svoje prirode, onog što je njemu imanentno, samo da bi bio pripadnik grupe. To mi znamo kad smo odrastali, koliko je bilo važno da si prihvaćen u svojoj generaciji, u svojoj školi, u svom razredu, u svojim grupama. Ja recimo nikada nisam imala taj problem. Pošto obrazovanje u mojoj kući je bilo jako važno. Moj najveći autoritet u životu je moj otac. I to se podrazumevalo nekako. Uvijek je važno istaći da ne mogu svi da završe visoke škole i budu profesori na fakultetu. Ali ti koji to uspiju, to moramo da poštujemo, da cenimo. Ja sam bila recimo đak generacije 3 puta. Ja sam 3 Vukove diplome. Ja sam upisala sociologiju, to ono što si mi ti rekao na početku. Ja sam imala, ne znam, diplomu iz fizike, iz hemije, Alasovu, Vukovu, sve. I onda kad sam donala na šalter sociologiju, ona me pogledala kroz šalter i rekla, pa mi nismo imali da neko upisuje sa ovoliko diploma. I zato sam ja sedela noć pre toga da li da upišem biologiju ili da upišem sociologiju, a moj otac ulazi i kaže, molim te, upiši medicinu. Ja sam, samo zato što su mi skrenula ovom ulicom, otišla na filozofski fakultet. I to je moj kolega uvek govorio, pa ti bi bilo što da si upisala, ti bi to završila. I upravo te emisije koje sam ja radila, mene oni se šale na moj račun i kažu, ti kada se baviš poljoprivredom, ti si tada najveći ekspert za to. Zato što ja zovem 10 raznih stručnjaka, pa mi objašnjavaju, pa zašto je ovo, zašto je cena ovoga, zašto je otkup, a ja to ne volim i ne razumem ekonomiju i to ne razumem, i onda moram da učim. I onda ja učim, u tom trenutku ja to sve znam. Reforma pravosuđa, ja sam znala sve zakone, šta se krši, zašto, ovo, ono, sve, ja to zaboravim posle mesec dana. Zato što mora mozak da briše. Zato što je bilo toliko tema različitih i raznolike kojima sam se ja bavila, ali ja se tada udubim i onda mi je žao što ja ne mogu da pokažem sve to u emisiji, da ljudi ne ispričaju sve to što sam ja tu iskopala, saznala. A kultura sećanja, to je, jednom prilikom mi je Jovan Ćirilo bio gost u emisiji i rekao mi šta je važno za jednog građanina da bi čovek, da kažemo, bio pravi građanin, dobar građanin. Važno je prvo da znaš nešto o svojoj porodici. Da znaš kako ti se zovu prababe i pradede. I onda sam ja krenula da anketiram ljude, izvini, da li znate sve prababe i pradede? Babe i dede imaš ih 4, znaš. Ali 8 imaš prababa i pradeda, znaš li sve kako se zovu? Evo, testirajte to kod kuće sa svojim prijateljima, roditeljima. Druga stvar, da znaš u kojoj ulici živiš. Ko je taj, ja živim u ulici Svetozara Markovića i znam dosta o Svetozaru Markoviću, ali ko je taj, znate koliko ljudi živi u nekim ulicama, Čingrino i sve, da ne znaju ko je uopšte u pitanju. Znači, moraš da znaš u kojoj ulici živiš. I da znaš nešto o svom gradu. I ako to znaš, što bi Đinđić rekao, ovaj zna sva slova, zna ozu, odlično. E, tako da, to kada znaš, ti si onda prosvećeni građanin. I ti si koristan tom društvu. I to je bilo neki januar, kada ono nema tema, profesor, znaš, u januaru svi odu negde, nema ljudi, nema gostiju, ne znaš šta da radiš, i onda uzmeš tako kulturu. Uvijek je kultura to kad nema ništa. I ja se setim, to je zanimljiva priča, ja se setim da mi je 95. ili 6. godine na Krfu, kada sam išla, ja sam radila neki dokumentarni film, svašta sam ja nešto tu radila, o Milunki Savić, i da mi je pokojni, tada je bio pukovnik Milorad Prelević, posle bio general, on je bio kustos vojnog muzeja, i on mi je pričao na Krfu tada o Milunki Savić, ja sam bila tada još mlada novinarka, ja držim mikrofon ovako, a on priča, a on je pričao onako kao pravi narator. I ta heroina, ta žena div sa 9 metaka, sve, a ja ako stojim i plačem. Ja plačem i uzimam izjavu od njega, a on mi pričao Milunki Savić nadahnuti. I onda sam ga ja zvala u moju emisiju, kada sam radila emisiju,
I on ustane i recituje Plavu grobnicu ili nešto i priča me Milunki. I posle kaže emisije, kakva je to, kaže, sramota ovog naroda, Milunka Savić je 70 i neke godine sahranjena na Novom groblju u grob svoje tetke, uz žicu. Ja sam držao govor. Ona je zaslužila da bude sahranjena kao velikan, to je najveća heroina Prvog svetskog rata svih država, ne Srbije, 9 puta ranjavana, kao muško se prijavila u vojsku da zameni brata. Ja se setim, ja se, od 95. to je bila 2012. Ja zamolim kolegu Dragana Stanovića, Dragana, ja molim ti ide na Novo groblje, nađi Milunku Savić. Pričao mi je prelevi za negde u grobu kod tetke, nađi. I on ode i pronađe i njen grob i tetku, sve, i mi tada napravimo priču ko je Milunka Savić i pokažemo da je sahranjena i sve i pustim u toj emisiji i Čirilov je tada bio gost u prošloj priči i mi rekao, ja ovo nisam znao. Ali, je li posao novinara jeste u stvari da otkriva te priče, pa kao si Radomira Putnika koji je otkrio. Otkrili novinari Politike da još leži u Nici. Posle koliko godina. Dok ga Srbi nisu preneli. Srbi to brzo zaboravljaju. To je naša mana, to je kritika na račun svih nas. I onda od te 2012. su počeli drugi mediji da pišu. Pa su počeli da prave priče o tome. Pa se sećam da smo mi tada zvali gradonačelnika da se Milunka prebaci u Aleju Velikana. Pa onda porodicu smo morali da dobijemo saglasnost. U porodici ovaj tamo, ovaj onamo, ne možeš da ih sastaviš. Sve mi rekli, ama ljudi, pa ne možemo mi sad da jurimo porodice da sahranjujemo. I onda jedan naš kolega koji je sa nama tu bio u timu, kasnije bio direktor Istorijskog muzeja i on je to preuzeo na sebe i uticao na vlast da se Milunka Savić sahrani, ona je sahranjena u Aleji Velikana, ne u Aleji zaslužnih građana, nego u Aleji Velikana gde je mesto. Eto, to je krenulo od jedne januarske dosade i ničeg nije bilo i tog mog, što ti ja kažem, pamćenja, sećanja, razvrstavanja bitnog od nema, da se setim pokojnog pukovnika Milorada Prelevića koji mi ispričao tu priču na krv. Ne znam šta reći, opet nosi ovo neki, da kažem, bila je neka proaktivna misa od tvog oca kad je u pitanju pristup ka medicini. Ja volim da kažem kada se sačuva verodostojnost. Pa nema ni govorio, a mogla si biti lekar, a mogla si biti, zato ja imam tu potrebu da poznajem lekare, da volim lekare, da se družim sa lekarima, jer lekari su, jeli, oni veliki stručnjaci mnogo u životu pomogli. Teo sam baš da kažem da praktično ta verodostojnost informacija koju si davala i koliko si je filtrirala i na koji način si do nje sa visokom nezainteresovanošću, nego proverljivošću je dolazila, praktično čuvala je sve nas sa mogućnošću da spoznamo pravu informaciju, jer danas doći u situaciju biti doveden u milion i jednu zabludu svašta nam daje za pravo. Profesore, ti si profesor. Da. Kako ti reaguješ kada slušaš ne samo na internetu, na YouTube-u i tako, jeli, razne ljude koji svašta govore, ali ni o čemu ništa ne znaju. Ali kad vidiš na nacionalnim televizijama da dolaze tako neki ljudi koji pričaju stvari od kojih te sramota što slušaš da pričaju, a onda te sramota što je neko dobio priliku da se on obraća tako širokom auditorijumu ljudi i da priča takve gluposti. Kako ti kao profesor na to reaguješ? No da, to je jedan čin. Dovede te u vezu da u jednom momentu moraš sticaj okolnosti da se ogoliš i spustiš na jedan Ma nivo da. Koji ti ne pripada, iz ugla komentara. Izvini, profesor. To na tebe neće uticati. Na tebe neće. Pa da, ali će uticati na milion drugih koji su tvoje okruženje, koji tu žive oko nas. Uticaće na te ljude da se izbezume, umjesto da im život olakšaju. Znači, to sluđivanje i taj stepen hrabrosti da kaže, ja uvek kažem ono što mislim. Dušo, ti ne misliš, ti ne znaš da misliš. I nemoj da govoriš sve što misliš. Nekada je mnogo bolje da ne kažeš to što misliš.
Znači uvek, kako kaže hladno pivo, imamo stav radi dojma i onda kada nemamo pojma. Da. Da. Sećaš se da smo pričali na tu temu, a tiče se malo i univerziteta sveukupno, onda svih ovih drugih, da ću da odštampam malo više majica, manjak znanja, višak samopouzdanja. Ne bi li došli u neku ravan da malo asociramo ovaj narod, ne da drugačije misli, nego da budu kritički prema samom sebi, a onda nadalje. Hteo sam te samo pitati, iz ugla stice okolnosti, a to ja sam imao tu i sreću i okolnost i mogućnost da radim jedan period i sa Noletom u Davis Cupu i kao njegov trener na olimpijadi u Pekingu, imala si autorskih par, da kažemo, individualnih emisija sa gostima. Jedan od njih je bio i on. A je li bilo još, eventualno neka tvoja sećanja na tu temu, još ih je bilo, ali moram da se izvinim. Pa imala sam ja, intervjua. Gostio je bilo. Pa imala sam ja intervjua, mislim, od Zorana Đinđića, pa nadalje, i Bregovića i Čolića i Novaka 2000, kad je prvi Wimbledon osvojio, mislim, 2011. Koje godine? Tako, pa onda me Tijanić zvao i rekao da oni žele da ja sa Novakom radim. I tad su bila njegova braća u studiju, njegova braća bila mala, dečaci. Ja? A onda sam radila i ono nedavno, posle one pauze koju je imao, ne znam, pre jedno dve godine, tri, isto sa Novakom razgovor, gde sam žela da ga predstavim onako, jeli. Kako igra kolo i svira saksofon i sve što, on je zaista jedan predivan čovek. Znači, on je na kraju rekao, jel treba još nešto da uradimo? Igrao je kolo, svirao je saksofon, ne znam, džuska je ovo, znači, jel treba još nešto? Ja sam bila u fazonu, znoio se čovek u emisiji više nego na terenu. Ali ja njega izuzetno poštujem i to što je neki mladić sa ovih prostora najbolji na svetu u nečemu, najbolji na svetu ikada, verovatno. To je stvarno, ljudi, nestvarno. To nikada ne sme da se zaboravi jednog dana kada se on ne bude bavio time, to ne sme da se zaboravi, jer koliko je radosti taj mladić doneo ljudima. Pa ja poznajem komšinice svoje koje samo sede i čekaju Noleta, kojima je Nole verovatno najveći izvor radosti. One pate kad on izgubi. Ja znam da sam im poslala neke Noletove potpise i neke šolje, pa to stoji kao sveti gral u njihovoj kući. Kako je u stvari to divno kada možeš da nekome pričiniš takvu radost i nerviranje i sve. A na drugu stranu to što ti predstavljaš ovu zemlju koju je potrebno da je predstavljaju dobri ljudi. Neophodno. To je i bio kontekst, ja ne znam koliko iz ugla svega što radimo, volim često da kažem, ne znam koliko fizičko vežbanje može da podstakne dobrotu, ali... Jel može, profesore? Ali voleo bih da... A jeli može? Voleo bih da na tu temu sve te neke, nazovimo, direktni testovi, psihosocijalno emotivni, a koji su domen baš tvojih oblasti, pogotovo bivših interesovanja, ali stvarno su se provlačili kroz tvoje teme. Moram da kažem, sve to što si radila, meni se ceo moj vek sviđalo iz ugla slušanja, ne kao moje drugarice, nego, a to je da si životno predstavljala i kontekstualno stvari iz nekoliko nivoa, i po horizontali i po vertikali, i dobijali smo često kompletnu priču, a za nas je to važno iz ugla sporta, jer smo malo ogoljeni često bili, a zapravo, evo iz mog ugla, pravilo se mnogo toga sa velikim sportistima, evo ova firma je mnogo toga Profex napravio, ali ono što je zajednički imenitelj, to je sačuvala se dobrota u velikoj meri i energetski kapacitet da kad se i završio ta karijera, da se nastavilo u nekom lepom svetu. Kako je to važno. Ja sam sa mnogim sportistima radila razgovore. Sećam se kada su vaterpolo reprezentacija 2003. ili koji su osvojili, pa cijela reprezentacija mi bila u studiju i oni su se samo smejali.
Ja mislim da sam se ja oznojila, ko bazen sam se oznojila, sve što ih pitam, tako su bili Judovičić i Šapić, ovi su. Ja sve što ih pitam, oni su ide ovako i kao... I ja postavljam jednom drugom, više ne znam šta o waterpolu da pitam, ljudi, mislim, ajde, budimo istrani, pa dokle potonete, ne potonete, ne znam šta da pričam, a oni sve vreme nešto jedan drugom namiguju, sve sam dočekala da se završi ta emisija. A inače, moram da ti kažem, profesore, šta je najmanje gledano? Najmanje gledano su emisije o sportu. Da. To je, recimo, kada radim talk show o ekonomiji, pa o sportu, a zašto o sportu? Zato što odmah eliminiše žene. Zato što jedno je kada je utakmica. To moraju svi da gledaju. Sad igra Srbija, ima da gledaju svi. To gledaju žene. Novak, gledaju žene. Ali kada ide priča o sportu, to žene ne zanima. I onda vi gubite taj deo publike. Ja se sećam da sam ja imala u studiju navijače Zvezde i Partizana. Šavija, Sima Srbija i ne znam ko još, znači vođe navijača i pola publike Zvezda Partizan. Ja mislim da to niko nikad nije skupio, da ih nisu sastavili. Ja sam pregovarala s njima, ja mesecima pregovarala, dogovarala sve. I još je bilo SMS glasanje, tu je bilo najviše SMS glasova za Zvezdu Partizan, to su samo slali. Ta emisija, ja sam mislio, to će da, što bi rekli i klinci, da razvali. To je bila jedna prosječno gledana emisija. Koliko sam imala političkih gledanijih. A ja sam se toliko namučila oko te emisije upravo da vidim navijači jedni i drugi. Šta hoće ti ljudi? Postoji li neki kodeks ophođenja prema drugima? Da li je mržnja to što mora da vas nosi jedne prema drugima? I tako dalje. I tako da sport se voli i prati. Recimo olimpijske igre kada smo radili. Šta je sada tema? Mi smo prenosili svašta i onda krenemo da prenosimo badminton. Ajde prenosimo badminton. I odjednom krenu ljudi da gledaju badminton. Izvini profesore, ko komentariše badminton? Ko zna pravila u Srbiji badmintona? Konjički sport, ovi sa preponama i ostalo. Ko sad zna, mislim, mi imamo ukupno 18 ljudi u sportskoj redakciji. Ko sada prati konjički sport i znao sve, i sad brzo zovi za onog konjičkog kluba, onu devojku što je stručnjak, zovi nju da dođe da komentariše, jer niko ne zna koliko prepona treba kad padne prepona, šta je, kako je, jel? Pa tako da ti sportovi, pa recimo sinhrono plivanje. Ajdemo dalje. Ragbi. Ko komentariše ragbi u Srbiji? Mi smo imali klub, moj brat bio ragbista, moj brat od tetke igrao ragbi, nikad nisam čula da postoji ragbi. I sad, sjeća se kad je Fidži pobedio Englesku u finalu, to je tako bilo, mislim, možda grešimo, prosite mi, to je bila ludnica sve. I ko komentariše ragbi, ljudi, zna li neko nešto o ragbiju? To jesu problemi. Pa jeste, pa ti znaš da na olimpijskim igrama kad krenu Amerikanci, to koja je kolona? Oni u svakom sportu imaju takmičara. Mi imamo u to malo sportova u kojima smo dobri, tako da ja se uvek radujem tome. Da. Manje i podrške iz mnogo uglova, pa, čak finansijskih, a onda svih drugih organizacija. Mi smo objektivno mala zemlja. Jeste, da. Mala. Zato, evo, posle ovoliko vremena i izazova koje sam i ja imao u sportu i napravio, volim da kažem, eto, samo i dalje se profesionalno čovek time bavi 10-15%. Sve ostalo pripada zonama zdravlja. Pokušavamo da sve neke kultove zdravlja stavimo na pravo mesto. U periodu koji dolazi, opet ćemo da napravimo neku potvrdu sada sa malo više godina ovde, izvoli kod nas dođi, da, zovemo te. To što ti govoriš, to je najvažnije u stvari, to da budemo zdravi. Ja razumem vrhunski sport u tom kontekstu, ne samo da ti predstavljaš svoju zemlju kojom ćeš zastavu i medalju da nosiš, nego da se ljudi na horizontali ugledaju na njih. Da pokušavaju da igraju košarku, da igraju fudbal. Ne treba da budu vrhunski sportisti, ali da u njima nađu inspiraciju za nešto što oni vole, na svom nivou, da imaju svoju ekipu s kojom idu na fudbal, na košarku, na odbojku, na plivanje itd. A to sve u funkciji, u stvari, zdravlja. Zdravlja nacije, profesore. Da,
Puno ti hvala. Hvala, hvala tebi. Bilo mi je veliko zadovoljstvo i eto, čekamo te u Profeksu. Vidimo se. Thank you.